Po naređenju Vrhovnog komandanta Vojske Srbije, Aleksandra Vučića, u Kruševcu će biti izgrađena COVID bolnica koja će imati kapacitet od oko 500 ležava i Vojska Srbije dobila zadatak da u najkraćem mogućem roku izgradi bolnicu, uradi sve što je potrebno da se ovdje smeštaju ljudi koji su oboljeli od korone, da ih lečimo, da im pomognemo, istakao je ministar odbrane Aleksandar Vulin, koji je obišao radove na izgradnji bolnice za smeštaj i lečenje pacijenata obolelih od korone u okviru vojnog kompleksa Rasina u Kruševcu. Prema rečima ministra odbrane, reč je o višenamenskoj bolnici.